U emisiji gledanje snimaka koju vodi Ivana Šopić trenutno se raspravlja o odnosu Anđele Đuričić i Zvezdana Slavnića, a reč je dobio Mikica Bojanić. U pabu ste mi pričali da je ona tvrdila da ne može da dođe do tog zbog datuma. Sada, da li je lagala ili ne znam, znam da nema veze sa datumom, ali je ona insistirala na tome, to jeste, počeo je Mikica. Ovde je mnogi karakterišu kao egoistu. Da li ti misliš tako? Pitala je Ivana. Mislim da je tako jer je gazila preko svega da bi bila s njim, rekao je Mikica. Slažem se da je sve uradila da bi bila s njima, htela je da bude iskoristi trudna, dodala je Marija Kulić. Da vi pričate tako, a imate unuka koji je začet u rijalitiju, dodala je Anđela. Jedini razlog je da se dobije na težini, za 20 dana da se desi nenormalna ljubav, to je nemoguće. I da voliš nekog, to je nemoguće, nastavila je Marija Kulić. A mene si ubeđivala za dete, ubacio se Ivan Marinković. Ti si pravio dete zarad rijalitije, rekla je Marija Ivanu. Niti je znala kako to dete izgleda, niti kako se osjećala, znaš koliko soli moraš da pojedeš. Ja nemam reči šta ona priča. Mrtva Ladna je ustala i čestitala njegovom detetu rođendan, jer te i ona gledala dok si sve to radila, dodala je Ana. Jel imaš utisak da si prihvatila i tvoj Zvezdanov teret na leđima, pitala je Ivana Anđelu. Ne smatram, svako nosi svoj krst, ja sam ga molila, ja sam htela to dete, sada priznajem, tada mi je bilo neprijatno. Ja nosim svoj teret i nosit ću ga uvek. Smatram da i on nosi svoj teret koliko i ja, odgovorila je Anđela.